Dobro jutro, moji dragi pratioci. Nana je sada u pašči. Ovdje gdje sam varila krompir. A hoću da vam pokažem ovu ljepotu. Da vidite kako Nana ima raznovrsno cveće. I u bašči kraj komšine ograde. Polako ću ići. Da ga dobro vidite, nema tu koje nema boje. I ja se divim. Ovome cveću. To nema neko ni kod kući, a ne na njive. Evo vidite da je to na njive. Ovo je njive. Jedan moj pratilac, mislim da se zove Nada, mi je napisala zašto Nana nisi ti konkurisala za najbolji vrt, to jeste uređeno dvorište. Moja Nado, sad će ti Nana reći, ja potičem od niskih ljudi i mene nikad niko nije pozvao, ja 40 godina imam cveće koje ljudi gledaju, jer ja ne mogu od zemaljskih ljudi dobiti nagradu. A zbog čega? Sad će vam Nana reći, zbog čega? Ja sam patuljastog roda. Mislim da ste to razumeli. Guraju se ljudi, pa makar se kitili. Ja čestitam ljudima koji imaju lepa dvorišta i volim da ih vidim, volim da ih pozdravim. A evo sad sam došla da vam pokažem moj vrt. Ovo ne mogu oči ljubomorne da vidi. Jel, one će samo da prođu, jel? A zato vam šaljem snimak da vi vidite. To moje cveće na mojoj ličnoj njivi kod vinograda. To uopšte nije važno da li ću ja dobiti neku nagradu. Ja znam gdje mene moja nagrada čeka. Nagrada je najveća zdravlje. A hvala Gospodu Bogu koji me je ostavio na ovoj zemlji. I ovo cveće meni se divi, jel? Dovoljno da mi se ono divi. Jer ljudi su danas, rekla sam vam u jednom videu, jako ljubomorni. Znaju da zažmure pod ljepote i još da pljunu, ako verujete. Eto, pišite vašoj Nani kako vam se sviđa Nanin vrt, a ne dvorište. Ovo je znači bašča moja. A dvorište ste vidjeli 1000 puta. 40 godina ja sadim cveće. Ja mu se divim. Jedino je naišao jedan švabo i rekao je, gospođo, da li dozvoljavate meni da ovu ljepotu slikam da nosim u Njemačku? Slika i nosi. Eto, to će vam Nana da kaže. Jednu istinu o meni. Sada ću vam da ispričam jednu priču o Joni i njegovoj tikvi. Ali vas vodim do tikava, sad su me tikve posjetile na tu priču. Znam da volete ovakvu lepotu da vidite i pozitivnu energiju da vam Nana vaša pošalje. Zaista ovo seme opet moram da uzberem i da ga ostavim. Ne znam koji da uzberim. Ne znam. Toliko mi svi prkose, svi su lepi. Kao deca u zabavištu, kako da vam kažem. Toliko su lepi, ko anđeli. Ne znam koje bi im ime dala. Da li je žut, da li je šaltiran, da li je...
Ima i moji pratioci koji zaista vole cveće i koji mi pišu da im se to sviđa. Zato sam došla. Nastavak priče će sad biti o tikvi i joni. Znači, bio je jedan čovjek Jona koji je jako bio dobar i nikad nije grešio. I njega je Gospod Bog zavoleo. I rekao mu je Jona, ja vidim da si ti čestit čovjek i dobar, ajde ti ovom narodu pripovedaj evanđelje. Ima tikvica more, ne vidi. A on je rekao, neću. I legao ispod jedne tikve. Pa kaže, drugi put mu se isto Bog obrati. I ona, jesam ti rekao da ideš ovom narodu da pripovedaš evanđelje. Znači da ju uči dobroti, da ne budu ljubomorni, da im priča priče, da budu, znači, što bolji ljudi. A i ona opet kaže, neću. Ako ti ne valja narod, kaže, Bože, ti si ga stvorio, ti ga i uništi. A Bog razmišljao kako će se on i oni da osveti. Pošalje on crva, a Jona imao samo jednu tikvu. Po njom mladovo, ona se popela, vrežala, tako kao što ja gore imam more tikava. I pošalje crva i crv mu pregrize tikvu. Kad je on vidio da je njegova tikva uništena, on kaže, joj Bože, šta to mi uradi? A Bog mu odgovara, je li ona? Šta je? Tebi žao jedne tikve, a meni kažeš da uništim narod koji sam stvorio. Nego bolje ti je ustani i pripovedaj kako sam ti rekao. I ona opet, kaj neću. I kad je Jona bio na moru, Bog ga baci da ga riba proguta. On je 3 dana boravio u utrobi ribe i rekao je, jaoj Bože moj, pusti me, odmah idem narodu pričati. Eto, ljubi vas vaša Nana, znači kad zagusti, pusti Bože, pomozi Bože, jel tako? Ljubim vas sve i pozdravljam vas iz raja, normalno, vidjeli ste raj. A ovaj red ja kraj puta posadim uvijek kukuruze. To su šećerci kukuruze. Sve vas ljubim, pišite jer vam se svidjela priča. Jako su tropske vrućine, šta da vam kažem. Dobro se uopšte bore i kukuruzi sa ovom klimom. Izgora smo, ali ja sam došla da vam pokažem, znači, jedan divan video. Nema di ja nemam cvet. Evo ga i ovdje. Ja svugdje sadim. Čitao mom vrtu cveće. To zašto ne bi bilo? Kad je ljepota, ljepota, vidi jas. Ide dalje da vam pokažem cveće. Opet malo naniže, opet je na njim cvetnjak. Evo. Žena rođena u cveću, to jest u Bosni, u lijepim, divnim livadama, puni cveća. Srdačan pozdrav, želim vam svima, ljubim vas, volim vas, vaša Nana.